Lijep pozdrav svima, pratite magazin Al Jazeera Business. Moje ime je Emir Nuhanović. Ovo sedmični magazin počinjemo pozitivnom pričom. Na Međunarodnom ženskom ekonomskom forumu održanom u New Delhiju, preduzetnica iz Srbije Dragana Đermanović proglašena je ženom decenije u oblasti društvenih mreža i liderstva. Ova konferencija okuplja više od 2000 žena iz 150 zemalja svijeta. Draganin uspjeh na neformalno nazvanom ženskom Davosu došao je nakon godina buntovništva u djetinjstvu, a potom velike posvećenosti internetskom poslovanju. Svojeglava i uvek spremna da uči. Tako sebe opisuje 36-godišnja Dragana Đermanović. Da uspeh zavisi samo od nje, shvatila je već sa 6 godina, kada joj nije bilo teško da ustaje rano kako bi sa bratom skupljala puževe i tako zaradila svoj prvi novac. Smatram da imam preduzetnički duh. Šta zapravo to znači? Da ne prihvateš ne i da ne prihvataš da ne postoji način da ostvariš svoju želju i da zadovoljiš svoju potrebu ukoliko se dovoljno budeš trudila. Nije dozvolila da je bilo šta koči u ostvarenju želja. Srednjoškolski program Dragani je bio dosadan i prespor. Posle prvog razreda pauzirala je godinu dana, a onda je, da bi što pre upisala fakultet drugi, treći i četvrti razred, završila za 6 meseci. Mislim da sam nekako nezvanično bila prozvana buntovnicom. I definitivno bih rekla da je ta buntovnička crta karakteristika preduzetnika. Nije bilo lako biti moj roditelj. I sećam se pokojnog oca koji me je zagrlio i rekao, eto, dobijaš ćerkicu, želim ti da bude kao ti. Moram da priznam da me je malo žacnulo, ali na kraju sve ispadne dobro. Ja sam bila valjano dete koje propitivalo stvarnost, koje propitivalo propise, pravila i obaveze. Ja poštujem pravila ukoliko su konstruktivna i unapređuju. Ukoliko ne, ja ih propitujem, smišljam nove načine, odgovore, rešenja. Duboko verujem da se tako može napraviti nešto daleko bolje od onog što imamo. Ovakav stav doneo joj je veliki uspeh. Kada je posle televizijske karijere i menadžerske pozicije u banci 2007. godine shvatila potencijal društvenih mreža, posvetila se konsultovanju kompanija i javnih ličnosti o nastupu na internetu. Svoje saznanja o tom poslu delila je na blogu. Ubrzo postaje rado viđen predavač na svetskim konferencijama o marketingu na internetu, a poverenje joj daju velike kompanije i javne ličnosti, među kojima i Novak Đoković. Poslednji startup projekat Draganu je doveo u sam vrh preduzetništva kada su u pitanju inovacije u oblasti internet poslovanja. Zapitala sam se sa svojim timom pre 4 godine kako bi bilo da postoji ne 20, nego 200, 5000, 30000 ljudi koji su idealni predstavnici bilo kog brenda, kojima možemo da priđemo, da ih uključimo u aktivnosti promocije i da oni rade direktno sa brendovima koje vole i da ih platimo za ono što urade, a ne za ono što mi pretpostavljamo da je njihov uticaj ili rezultat. I tako je nastao BeShaper, koji je trenutno najveća e-word of mouth platforma u jugoistočnoj Evropi. Na jednom mestu povezala je blogere regiona i kompanije. Sa 20.000 registrovanih korisnika, BeShaper dopire do najmanje 10 miliona naloga na društvenim mrežama. Ne postoji brend koji čitate, o kojem znate nešto, da nije na BeShaperu. Sve banke, retail industrija, automobilska industrija. Dakle, pokrili smo doslovce sve niše. Zašto? Svima je u interesu da se povežu sa ljudima. A ljudi zaista nemaju ništa protiv da javno kažu svoje mišljenje o brendovima. I za to budu plaćeni. A welcome, Dragana, the queen of social network and social media in Southeastern Europe. Među 2000 žena iz zemalja širom sveta, Dragana je na Međunarodnom ženskom ekonomskom forumu proglašena za ženu decenije u oblasti društvenih mreža i liderstva. Velika je to čast i za mene, za našu branšu, sigurno za zemlju i za ceo naš region. I moj je zadatak da što više naših sjajnih žena, a i kolega, budu na takvim mestima i donesu takva priznanja i da im svojim primjerom pokažem da mogu i konkretno ih povežem i preporučim sa ljudima napolje. Verujem da sam jako onoliko koliko su jake moje kolege ovde u regionu i van granica našeg regiona. Kao majka dve devojčice, vlasnica konsultantske firme Pepper Communications, direktorka kompanije Be Premium Groups i osnivačica startupa BeShaper, Dragana Đermanović kaže da više nije buntovnica kao nekada, već ispunjena mlada žena koja uživa u sadašnjosti i koja često uspešno predviđa budućnost. Jelena Milutinović, Al Jazeera Business, Novi Sad.